Studiranje na Fakultetu za računarstvo i informatiku je jedno jako lepo i jako važno iskustvo u mom životu. Po par mjeseci sam se već uklopila u život u Ljubljani i na studiranje u Sloveniji. Dobila dosta novih prijatelja koji su mi pomagali da moj život i moje studiranje u Sloveniji poteče lakše. Comtradeova stipendija mi je pomogla dosta tokom studiranja. Njihova finansijska pomoć je jako mnogo značila za jednog studenta iz Srbije koji dođe u inostranstvo. Potrebno je dosta sredstava. Ali i s druge strane, ne samo finansijska pomoć, bila je i njihova tehnička pomoć. Imala sam mogućnost za jednomesečnu praksu u kompaniji Comtrade, gdje sam stekla jako zanimljiva iskustva, upoznala kolege, upoznala radnu atmosferu u Comtradeu i naravno mogućnost za buduće projekte, za zaposlenje buduće kod njih. Veliko mogućnosti.